Imamo iz odluku iz imovinske pravne oblasti, to je standardna odluka koja se odnosi na ispravke granica parcela, ova ima 2 kvadrata manje, najviše i tako dalje. To je nešto, neko novo merenje. Zatim imamo saglasnost na izmenu programa poslovanja i dopunu statuta javnog preduzeća Komunalac. Oni u njihovom statutu novu neku vrstu delatnosti će da ubace, šifra neki, verovatno neki novi, to mora da prođe na Skupštinu i ima jedna vrsta rebalansa gde će da se oslobode neka sredstva koja su bila planirana za kupovinu smećara i sad postoji neka velika mogućnost da dobiju kao donaciju, tako da će ta sredstva usmeriti i opredeliti za neke druge stvari, a očekuje se, kažem, ovaj smećar koji će biti dobijen od strane da li Evropske unije ili nekog darodavca ili nije ni bitno na kraju. Zatim, saglasnost na izmenu statuta istorijskog arhiva, tu se radi oko usklađivanja, bili smo opština, sad smo grad, pečat treba menjati i tako dalje, ali to sve mora da prođe na Skupštinu. Imamo program zimskog održavanja lokalnih puteva, ulica na teritoriji grada Pirota. Mislim da na vreme startujemo, da se tu donese neka odluka ko će i ko biti nosilac, da kažem, svega toga, organizator svega toga, da ne dođemo u situaciju da kad padne sneg, pa kažemo zateklo nas, pa sad onda tenderi, pa ne možemo zakonski ovo, pa ne možemo ono. Mislim da na vreme sad to počinjemo sa radom i mislim da će to sve da se upakuje, tako da ako dođe do nekih promjena klimatskih, da ćemo biti na neki način spremni. Imamo odluku o korišćenju sredstava ostvarenih od nadoknade za korišćenje šuma, šumskog zemljišta na teritoriji grada Pirota. Radi se o sredstvima koje je šumsko, Srbija šume uplatilo opštine. Nisu to neka velika sredstva, jer oni nisu široke ruke da daju, a koriste mnogo. Ali bilo kako bilo, mi moramo dati namenu tim sredstvima na koji način će se ona koristiti, pa će to biti, čućemo predlog na samoj Skupštini, verovatno će to i veće i komisije da pogledaju i da daju sugestije neke odbornicima da i oni idu u tom pravcu da donesu takvu odluku. Imamo razrešenje imenovanja koja je sad u ovom trenutku, da kažem, interesantna tačka i gde se očekuje, pored onoga standardnog školski odbor i tako dalje, popuna ili izmene i tako dalje, imamo izbor direktora u javnim preduzećima, to su 5 javnih preduzeća, konkurs je prošao, završeno, komisija je oformljena, komisija će dati predlog veću, kako i na koji način, šta je ona rangirala, koga je ona predložila, jer mislim da su radili negde 2 nedelje otprilike ta ispitivanja i testiranje i ne znam sve što je bilo na toj komisiji, pa ćemo da vidimo koji su to kandidati, bilo ih je koliko čujem da ih je bilo, a koji su prošli, koji nisu prošli, onda ćemo tek znati na samoj sednici, odnosno već ćemo znati i sutra nakon veća koje veće možda predloži Skupštini da budu, ali ja kažem, najsigurnije je kad Skupština donese odluku i kaže to je to, jer Skupština može i da promeni predlog veća, tako da je možda i neozbiljno nešto unapred objavljivati, pa onda da se desi nešto suprotno. To je otprilike to odborničke pitanje koje slede kao i svaki put, to bi bio tok neke sednice. To je ono što sam ja htjela i da vas pitam sada na kraju, kada je reizbor direktora javnih preduzeća u pitanju. Ja to pomenuli sam dokle je komisija stigla sa radom, vidjet ćemo šta će biti odlučeno na sednici Skupštine grada i eto, vaša sugestija vašim kolegama sada u petak ili neka vaša očekivanja? Nemam, ja sam rekao i nisam se mešao uopšte, niti želim da se mešam, neka to bude onako kako treba da bude, neka svako svoj deo posla odradi i ta komisija i svi učesnici u tome. Pa zašto da ne da promene ili će biti neće, da li će biti ovo ili onaj, mislim da bitno je da kasnije taj koji god je, da ta javna preduzeće u kom bude, vodi kako treba i da pokaže rezultate. Znači, do sad, ne mogu da kažem, mi smo imali
jako dobre rezultate u javnim preduzećima i od 30-ak javnih preduzeća na teritoriji Republike Srbije koja su pozitivna, od toga su naše 4, što je jako značajno, pogledajmo koliko je od 7 miliona koliko smo stanovnika i koliko gradova opština, da smo mi u tih 30-ak koji su pozitivni, što je jako, jako dobro. Prema tome, to kogoda je, taj verovatno će morati, ako ništa drugo, toliko bar da oradi, odradi i da vodi tu firmu kao što je do sad vođena, da bude, znači, uspešna. Drugo se ne traži ništa od... Najmanje se tu politika traži.